I pozdrav ljudi moji, danas imamo novi video, danas pravim svoj hotel. Danas pravim svoj hotel, evo, već sam počeo. Prije nego što krenemo, zamolio bih vas da svi bacite like i subscribe, vama je to sekunda, meni to jako mnogo znači, tako da idemo do 200 subscribera. Danas pravim svoj hotel. To mi je mjesto, Nemam soba. Ovaj Čiko spava. Jel moguće da ovaj Čiko spava? Lol. Ajde sad razguza čistimo. Nova mušterija. Primljivo. Prekidam radijem. Kad je vidim koliko imamo neku nagradu. Za piše za Čiki. Imamo, opa. Za minutu ćemo dobiti box neki. Aha. Imao sam 6-7 money, vraću, ajde tu. 6-7. Imao sam 6-7 para. $6-7. Kako nema soba? Kako nema? Šta? Ajde mali upadajte. Ajde jedi go. Sorry. Već me ruka boli od više. I brate, ko je tebe pustio ovdje? Uđi i ti. A nije više. Nema bota moj, sve ste spacali. Sve si popapala. What? Šta je? Opa. Opa, imamo mystery box. Kako da ga otvorim? Pa šta sam dobio? Wow! Aha. Ne ulaz. Imam para. Siroti. Aha, imamo sad svog čistača koji čisti sobe. Koja matematika? Nema bro. Nema za tebe. Imamo nešto dobili. Sam malo raditi mikrofonče. Jackson, lol. Marko Jack. Debora, sve što pipnemo da mora platiti. Igrica je ono jako Sigma boy igrica. Ajde Sigma. A što ti bježiš? Kako ti gleda s polja? Nemam ni krova, čekaj. Nemam krova. Nemam krova na glavu. Dobit ćemo $200. Kako nema sobi za ovoga brata, mora da bude soba. Tako. I sad tamo imam za ovo, vidite kako sam pametan čovjek. Je li bolja plava je bolja? Meni. Opa, imamo novi hodnik. Nice. Imamo 10 gemova.
Za sat ćemo dobiti. Ma daj. Za sad dobijamo neki česovar ga se vidi. Što ne može onaj da počisti se? Sigurno. Eto ti. Pa što ti ne puštaš ljudi? Ne budi armatura. Ajde čisti to, vrati. Što predaj. Armatura. Ja se zarađuju pare, a komotno mogu da idem. Da šetam. Buraz kako, ne lojki nikak. Šta sljedeća trebam kupiti ovo što bude? Sad čekaj, Buraz. Šta mogu? Aha, radnice. Koliko sam ja opravo spucao para, nisam vidio. Koliko sam dao para na ovo? Buraz. Sad ću vidjeti koliko sam dao para. Dao sam... Šta je ovo? Lift? Lift, nemoj srat. Ajde, brže malo da tu rate, Buraz. Čuvaj, vidite, ovako nikad ne treba čuvati da ovako budete prevaraniti ljudi. Ovaj dalje spava. Brate, budi se. Ajde, stavi. Copyright. Kako ti nisam kliknuo? Kupatilo? Pa gdje sad da nađem toalet papir? Ovo je apsolutno. Kuka, mogu sam uzeti? A mogu više. Kuka, mogu uzeti 3 rolne papire. Šta sam, Burazi, invalid? Pogriješio sam, ulazu sam. Koji sam ja, reter? Koji sam ja, reter? Šta sad govorim u tom kijetu? Kuda, bate, kuda? Gledaj kaki si ko čačkalca neka. Gdje ideš? Da, šta? Plus ova 4. Buraz, napredali smo. U sljedeće upgradeujem sobu. Upgradeujem sobu. Upgradeujem ja. Da otvorim ovaj. Ma da. Dobio sam $100. $100! A kako? A VIP kad bi pipnuo. Opurili bi. A bolje znala je glupo da sve istisao. Nema toalet papira. Šta je ovo?
Šta je ovo, Sigma boj neki? Sigma boj. Uraza, će dobiti krav možda u ovom hotelu. Citam potom hotelu. A šta me je bila vodila da kupim? Ja nisam vidio. Šta? Da upgradeaju se, koji sam ja, mamla. Ej, imamo jedan poklon, šta je? $200. Ej, ko da su znali da mi treba da upgradeaju sobicu. Tu još mi je ostalo para da kupim ovaj čistač. Speed upgrade. $5 mi fali. 5. Je li moguće $5? Evo. Ne slučajno se nagazio u vrat. Šta je ovo? Stani, lič. Ej, ti, čimpanzini, venini, stani. Pravit ćemo se da nismo vidjeli. Idemo po toaletni papir. Sigma boj. Šta radi ovaj lik? Ajde da bude žuta. Pa su malo je dosadno sve isti. Pobrišemo vas. A što vi ne donosite toaletni papir? Što ja moram? I sad imam jedan viška u ruci. Koja se ima? Samo 6. O, već sam zamorio. Sigma boj. Eto kada ima ide bio. Op, ja i zaboravio za ove cigarima. Pa ima oko drugi da donosi toaletni papir ovaj više. Ili ja moram sam. Evo ovo mi treba za toaletni papir. Jer da mi ne serivo, ne bi imao toaletnog papira. Šta sam dobio? Šta sam dobio iz njega? Dragane! Skemu. Šta sam dobio? Ajde, brate, ajde. Pura su iste sobe. Šta u mumije neki? Nemi. Tripa. U sred spavanja ja sam nju. Znao sam.
Ali splanjala malo brže da nas pravi. I samo na jednoj sobi imam. A nije, učinilo mi se. Kako sam se zezala. Još jedno kupatilo. Mrsko mi da nesta. Kada nam dođe ova zadnja nagrada, tu i tu dobro ide. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Ustaj! Dun, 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 dun. Kada završim ovaj cijeli sprat, tad je kraj videa. Koja Sigma? Sigma, Sigma. A čemu tu? Čemu to? I šta ja dobijem sad od ovog? Ne kontam. Buraz, bitnija mi je soba. To su isti rasvori do soba. What the? Šta je ovo? Pa gdje ćeš? Koja si? Jakson. Daj sad ovog čistača. Aha. Zeznula sam se, pošteno. Koja mafija. Pa kako da koristim ovaj? Na drugom spratu će mi biti, da kažem, Game Center. Na trećem spratu će biti kod restoran, na četvrtom teretana, na petom bazen i na šestom cvijeće. Lol, suncokret. Kako VIP? A dobro, jasno mi je sve. Jasno mi je sve. What? Buraz, što bežiš od mene? Nisam ja cigun. Sad i prozor. Koliko sam je upasa? A u redu. Šta se zgličuje?
slučajno. Bro, samo brži malo ti pare. Pa šta će mi Vukovice? Često, 400, ima nagrada. 25 gemova. Da li možemo otvoriti nešto za 25 gemova? Nažalost, možemo zapravo otvoriti ovo. Dobio sam šešir. I još jedan šešir. I šta ja sad radim s tim šeširima? Koja Sigma? Enigma, Sigma. Kindergarten. 5 gemova sad. 5 gemova! Zašto 5 gemova? Zašto 5 gemova? Zašto 5? Zašto? Sigma Weaver, Sigma Weaver, Sigma Weaver. Sigma Weaver. Sigma. Koji sam ja MP3? Ludak. 340. Moguće mi fali. Ne fali. Upgrade, brate. Upgrade Sigma Enigma.